Recite mi koliko ste već dugo u klubu, znam da ste i vi i Slobodan ove godine pojačali TK Drill. Koliko ste već dugo u klubu i zanima me da mi objasnite ovaj način rada u klubu. Pa jeste, mi smo, Sloba i ja smo zajedno došli pre nekih par meseci u klub. Pojačali smo takmičarski, odnosno mi smo napravili neku našu priču u okviru teniskog kluba Drill. Napravili smo sobstvenu organizaciju isključivo u radu sa takmičarima. Radimo kažem već nekih par meseci i pokušavamo da napravimo jednu zaista dobru takmičarsku priču. U zadnjih nekoliko meseci to se i potvrdilo da je to tako, jer smo uspeli da dovedemo veliki broj takmičara i to stvarno dobrih takmičara. Pa mi ćemo pričati i sa decom. Slobodane, recite mi, kakva je to organizacija, na čemu je baziran razvoj ovde takmičarskog pogona? Pa razvoj takmičara je uglavnom baziran na grupnim treninzima. Skupili smo decu otprilike svih uzrasta. Znači, bavimo se ne mlađim takmičarima, tenis 10. Mada sam video sad da ima ispod, i njih dosta. Ali to je druga. Vi ste zaduženi za malo starije? Mi smo zaduženi za starije takmičare, 12, 14, 16 i 18, uglavnom. Znači, bavimo se juniorskim tenisom. Uglavnom su grupni treninzi, sastavljeni, radi se na dva i tri terena, radimo ja i Veljko. Grupe su otprilike dvoje i troje u grupi, nekad. Radimo individualne treninge, sve zavisi po potrebi i od uzrasta. Znači, nemamo individualne treninge, ne znam, za 10, 11 godina, 12, gde su uglavnom grupni treninzi. Igraju deca i sparinge ovde, da li organizuju? Igraju sparinge, znači mi smo, upravo smo došli ovde zato što možemo da se bavimo tenisom na drugačiji način. A to je, imamo terene, imamo prostor, imamo sada i decu i možemo da radimo apsolutno sve. Pa ono što ja mogu kažem, da ono što sam malo prije rekao, jeste da je u zadnjih nekoliko, odnosno ajde da kažem zadnja 2-3 meseca od kako smo mi došli u klub, doveli smo i neke naše igrače koji su bili s nama ranije, naravno prvo da kažemo da je tu i državna prvakinja sada došla kod nas, što nam je jako drago. Natalija Senić, tu je u tom uzrastu do 14 godina Marko Jovanović, u klubu je već bio Mihajlo Lasica, Radoman Bojan. Da, on je sad igrao finale. I naravno, pre nekoliko, ajde kažem, pre 20-ak dana smo počeli Slobo i ja da radimo i sa Savom Radovićem, tako da je i to pojačanje, a naravno imamo i mlađu kategoriju dece, što Sloba može malo više da kaže, zato što on više radi sa... Devojčice do 12 godina, Lara Stojanovski, Sanja Đurđević, videli ste na Beogradskom mastersu, imali smo drugu i treću. Posle bio savezni masters. Da, one nisu registrovane, ali dobro, verovatno će biti. Pa nisu, da, ali treniraju sa nama, tako da već duži vremenski period. Tako da, posle bio savezni masters, Lara je osvojila. Da, ona je baš napravila iznenađenje, da pobedila Jovanu u finalu. Mada je stvarno u odličnoj formi. Da, dobro igra, ne mislim ono. Znam da je ovde i Relja Dulić, znači u zadružen, kako organizujete? Pa generalno Relja je tu sa nama u našem, to je i bio prevashodni cilj da, pošto smo pre svega mi i Sloba i ja i Relja drugari, mi smo napravili kao jedan mali tim i onda smo i došli ovde u Drill, kao praktično taj tim. I Relja je tu, mislim, on je angažovan sa Mihajlom Popovićem,
pa nema puno vremena da nam se pridruži ovde na treninzima, ali generalno on je tu nama sa savetima, zajedno sa nama sa savetima, sa ponekad naravno dođe i na odradi koji trening, tako da je on tu zajedno u našem timu. Da, video sam, Mihajlo je tamo u fitness sali. Jeste. Jel vam to znači, to što imate, jel deca koriste? Upravo to, zato što imamo sve na jednom mestu, što nije... Takođe, kad pada kiša, znam da tamo... Naravno, nikad ne gubimo treninge. Mi imamo treninge napolju, kad pada kiša, svi prelazimo unutra. Tereni se ne izdaju, naravno, sve to posvećeno deci. To i Dragan da baš rekao. Posle treninga, deca uglavnom idu na kondiciju i stezanje. Tako da oni provode ovde, 2-3 sata svako dete, a posle toga odlaze kući i naravno sve to usklađeno sa školom i sa godištem i tako dalje. Dobro, vidim stvarno da ima puno dece, pomenuli smo i neke rezultate, da li još nešto, verovatno smo zaboravili još po neki rezultat. Pa možda još neki rezultat sad tačno, ne znam. Da, i Bojan igrao finale, Lara je osvojila. Jeste, osvojila, Lasica je osvojio beogradski, Lasica je osvojio beogradski master. Master do 14 godina. Do 14 godina, tako da su to samo neki rezultati koji su se dogodili sad u ovoj zadnjih par. Bio jako uspešan Marko Jovanović takođe, tako da sve su to deca koje su ozbiljni takmičari. Marko je više na međunarodnom planu. Da, on je više igrao međunarodne turnire, ali generalno nama je cilj da okupimo što veći broj dece tu da rade zajedno s nama, upravo to grupe, da budu grupe, da igraju zajedno, da se jedan drugog vuku, da zajedno sa mnom i Slobom se razvijaju, jer mi želimo stvarno takmičarsku priču, a ne kako se zove, neku rekreativnu ili tako. Ništa, pratit ćemo aktivnosti i srećno u tome da realizujete što ste zamislili. Pa, hvala na željama, nadam se da ćemo to uspeti da realizujemo. Za sad je stvarno krenulo dobro, jer upravo to dolazak velikog broja dece to i pokazuje da smo na pravom putu. Evo, kako smo mi, na primer, mi smo počeli da radimo na početku sezone. Znači, koliko je to jedno? To je letnja, da, april, tamo maj. Da, april, maj, ja sam došao malo kasnije. I za u vrlo kratkom vremenskom periodu sada imamo negde preko 25 takmičara, tako da... Još da, nisu baš svi ni registrovani za drill, neki će se možda i registrovani, neki nije ni bitno. Mislim, nama to nije generalno toliko bitno, naravno želimo da što veći broj takmičara koje rade ovde kod nas budu i registrovani, što je logično, naravno. Ali nama prevashodni cilj da oni budu tu. I deci iz kluba će biti bolje da... Naravno, i da budu tu zajedno sa mnom i Slobom, jer mi želimo da napravimo jedan stvarno dobar tim takmičara, da ih okupimo na jednom mestu i da na tom mestu oni, ono što sam im malo pre rekao, jedan drugog vuku. Zajedno uz nas, da oni naprave jednu pravu takmičarsku priču. Da, pričali smo. Znate kako dugo ne postoji u Beogradu, u Srbiji neki pravi takmičarski klub. Kao što smo mi nekada trenirali u Partizanu i Zvezdi, imali smo ekipe u svim selekcijama. I ogroman broj dece. Ogroman broj dece i svi su igrali međusobno i takmičili se i tako dalje. Sad je sve manje dece koje su sve manje takmiče. A sve više individualnih treninga, da. Da, oni se sve manje takmiče, uglavnom igraju individualno s trenerima. E, poenta je da se vratimo tu. A to i za roditelje skuplje. I skuplje, naravno. Tako da je ovo dostupno svima, svi mogu da se takmiče i da treniraju normalno. A ponovo uz jedan kvalitetan rad koji želimo, jer smo upravo što smo pričali, mi smo napravili takav sistem da imaju sve na jednom mjestu. Znači imaju i treninge i kondiciju, znači radimo i treninge i u sali, znači taktičke treninge sa video analizom, znači sve to smo radili ove proteklih par meseci i sad, evo sad smo baš u subotu prethodno imali sva deca koja su mogla da dođe ovde iz naše kluba, radili smo testiranje. Znači, napravili smo zajedno sa kondicionim trenerom Nemanjom testiranje i deca su bila stvarno oduševljena, jer im to bilo nešto što nije uobičajeno. Znači, to je ono 30 metara trčanje, onda takozvana zvezda trčanje, znači to su testovi koji su teniski, a uz puti kondicije. Da, motoričke sposobnosti kroz tenis. Zadovoljan Nemanja? I Nemanja je zadovoljan i kako su rezultati, a mi ćemo do to
ustalili smo neku praksu da na svaka 3 meseca pravimo testiranje, da upoređujemo rezultate i onda da vidimo koliko je ko napredovao. I mi smo zadovoljni zato što to na kraju postalo takmičenje i onda su deca jednostavno jurilo za boljim rezultatom. Tako da sve što radimo je takmičarski. Razumem. Ja samo sad stojim blizu ovog mosta na Adi, možda skrećem temu, ali ja mislim da mnogima to znači. Recimo sa Novog Beograda sad su produžili i napravili tamo da može da se malo trenira do Bežanijske kose. Dovde se brzo dolazi. Dovde se s Novog Beograda za 7-8 minuta dolazi. Lokacijski je klub na dobrom mestu, znači što ste rekli, pristupačno je. Pristupačno je svima i sa Novog Beograda i Dedinje i Banovo Brdo i tamo Rakovica, Banjica, znači svima je. Svima je i to je klub. Bitno roditeljima. Pa naravno, bitno je da mogu da dođu, da ovde što lakše naravno da dođu. Tako da. Odlično. Eto, pratit ćemo i pričat ću i sa decom. Hvala vam puno. Hvala.